Ti si, da kažemo, jedan od organizatora ovoga skupa i jedan od najistaknutijih govornika danas ovde. Kakve su tvoje impresije oko ovog skupa? Verujem da si pun energije i dalje. Apsolutno, dakle, večeras smo se dočuli nečemu što cela Srbija čeka. To je da se izađe na ulice, kao što smo izašli prethodnih godina i u julu i, dakle, i drugim povodima. Ove godine ovo prvi izlazak i bilo je zaista masovno. Atmosfera odlična, ljudi su izašli sa osnovnim jednim problemom, a to je šta država ovaj želi da radi. Nama koji radimo na internetu, da, naplaćuje porez i to unazad 5 godina, što ukupno donosi negde oko 80% od toga što smo zaradili. Dakle, to je apsolutno jedna vrsta pljačke na kojoj mi nećemo da pristanemo. Danas smo se organizovali iz cele Srbije, dakle, udruženje koje sam ja predsednik, smo organizovali, dakle, autobuse bukvalno iz cele Srbije, doveli smo preko 1000 ljudi u Beograd. Neki ljudi koji su bili u masi kažu da je bilo negde oko 10.000 ljudi. Ja ne bih izlazio sa procenom, s obzirom da smo nosili zimske jakne i kapute, tako da. Moguće da je subjektivni doživljaj veći nego od realnog. Mene zanima dva principa i dve teze koje si često provlače sad kroz svoje govore. Da. Jedan je, prvi je to da ste vi za porezivanje, ali niste za pljačku. Šta to znači? To konkretno znači da ovo što pokušavaju trenutno da primene, da nam naplate porez unazad, i to po tim stopama, to su i porez, doprinos i kamata, da prosto ljudi znaju, je nesprovodivo prvo, drugo, taj zakon je potpuno nakaradan i on je stajan 20 godina. Dakle, ne može da se primenjuje zakon na nešto što do sada nije postalo, to je rad na internetu, na ovaj način. I samim tim to je jedna vrsta pljačke, jer država nakon 5 godina, nakon što ništa nije radila, je odlučila da potražuje sve to sa kamatama i samim tim da nam onemogući da živimo i radimo kao normalan svet, kao svi ljudi u ovoj zemlji. Druga teza koja je takođe bila zastupljena, to je teza solidarnosti. Ovde sa vama su bili i privrednici, ali i ljudi koji, mislim, nemoguće da svi ovi ljudi nisu ni privrednici, ni freelanceri. Vidimo zaista solidarnost na ovim socijalno-ekonomskim pitanjima i ekološkim pitanjima. Ekološkim pitanjima, i to ja mislim da će obeležiti ovu godinu. Ova godina je verovatno godina i krize. Dakle, svi ćemo osetiti na sebi, osetili smo i mi koji radimo preko interneta, ima manje posla, ljudi se otpuštaju, preko 200.000 otpuštenih imali smo prošle godine i oko 80.000 otkazanih ugovora, znači ukupno to je 280.000 ljudi ostalo bez posla. Mi želimo te ljude na ulicama i želimo da budemo i solidarni sa njima, ne samo sa njima, nego sa svima koji se bore na pravi način i za prave ciljeve, kao što je i vazduh, kao što je i bezbednost u saobraćaju, a kao i što je rad. Kako rad na internetu, tako i bilo koji drugi rad. Dakle, solidarnost je prisutna, večera su tu bili i Beograđani, dakle, svi su tu bili, i stari i mlađi, zaista, mi jesmo mladi, dakle, naša profesija je takva da većina mladi to rade, i mladi su večeras bili u najvećem broju, ali bilo je stari i sugrađana, tako da, svaka čast ljudi. Za kraj, ti si predsednik tačno kog udruženja? Predsednika udruženja radnika na internetu. Hvala. To je to. Gledajte se na ozbiljnost kod vlade Srbije. Ovde je, dakle, jedno od stajališta, tako kažem, toko su govori, a sad ćemo da vidimo koliko je ljudi okupljeno na ovom protestu. Hajde da kažemo da se nose zaista zimske jakne, ali nije veliki sneg, tako da vrlo su mnogo debeli zimske jakne. Oni je neki super i naučnici. Duž ove ulice, da vidite koliko se građana ovde okupilo. Napričamo krug jedan. Ali
Sime Odovarovo! Sime Odovarovo, predovaš u prvog divizu ovu zemlju, koji se spremio ovom osnovu kada se ide. I niko nije rešavao ovaj problem. Zato što nisu dali, ja ne mogu da ne reši. Zato što nemaju zakona, zato što je potrebno sistemsko rešavanje. I svi su čutali. Zašto ste čutali? Ali mi nismo kriminalci, nismo otpali, nismo pošteno zaradili. Mi smo izašli na najveće tržište na svetu. Ceo svet je konkurencija. I pobedili smo. Izborili smo se za svoju egzistenciju. Izborit ćemo se ponovo. Evo, bukvalno pravimo krug da vidite koliko ljudi obučeno na ovom protestu. Nije zakrpano, nije zakrpano. Kad se odustavio, govori, prati kolega Gradimir Fotić. Naša sloboda je kolega. I nije na njima da ju uzmu. I naša da uzmu u našim rukama. Oni koji duguju poreze ne u milionima, nego u milijardama. Oni njih brane. Upravo tako znamo šta su oni. Dakle, napali su nas, pojedince, obične ljude. I mi smo rekli jedno veliko ne. I zato smo od večeras ovde, da im kažemo jedno veliko ne. Ajde da vas čujem, idemo dalje, ljudi! Poruka za Srbiju, svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice! Svi! Let's
linija od Vlade Srbije koliko ljudi ima. Koliko sam znao, kolona dalje ide ka Trgu Nikola Trgu Slavija. Sam osjećao manji broj ljudi, ali ovako, van mase, moram da kažem da zaista deluje da je... Ajde da ne prenadljujem sa samim procenama, s obzirom da se nose zimske jakne, ali da kažemo da... Pa, par hiljada ljudi ovde oputilo. Par hiljada ljudi ovde. Možda čak i 10.000. Mada, ne znam. Evo, to je začelje kolone. Evo ga kolega Gradimir. Kolega, imate li neku procenu kao stari iskusniji ovako na protestima, koliko ljudi je ovde okupljeno? Pa ima 10.000 i više, sigurno. To je negde i Miroslav Parović baš istakao da 10.000. Ja sam malo neiskusni u ovom radu, o tebe, znaš, pa rekao da pitam starije kolegu. Eto, i kolega Gradimir kaže negde neki 10.000 ljudi da ima ovde okupljeno, tako da eto. To je kad su ljudi solidarni, to je kad su ljudi zajedno, kad... Znate, ovde nema 10.000 freelancera, da nema 10.000 brzovnika, sigurno. Znači, 100%. Ovde su ljudi koji... To je porodica sigurno, to je prijatelj, ovdje su ljudi koji, znači, ne znaju niko ko je preduzetnik ili koji se bavi freelancerski posao. Ovdje vjerojatno imaju ljudi koji ne znaju šta je tačno freelance. Ali to je ono, to je solidarnost, to je sloga. I to je ono da kao, pomogneš onome kome je teško, pomogneš nekome ko je problem. Jer kada bi svi išli, da kažem, odvojeno. I odvojeno se borili za svoje lične probleme. Znači, smo imali slučaj u kao prethodnim godinama, na prethodnim protestima. To se lako razbija. I manje tu broj ljudi. Ovo je ipak ovako. Ovo je stvarno. Evo, možda ja. Znam da je bilo dosta na protestu, naprimjer zagađenje nisam bio prošle subote. Ali moram da kažem da mi svi da ovdje ima više ljudi, ali to su socijalne teme. Kasi ne vide i dva se potelja, ona i te deca i skonči luka. Nije tražio, traže da damo naš život prethodnih 5 godina rada, 5 godina što su se borili sami, niko nam to nije obezbedio. Dakle, mi nećemo dati naš rad, mi ćemo ga braniti. Da tako, ljudi? Stop!
pokuša, ovoj naroda pljačka, staćemo mu na put, svaki put, da li nas, lično, da li nekoga drugog. Danas je izašla mlado Srbije, danas je ono što mi branimo, dakle naše godine su evidente, tu su i sugrađani za nama. Ja ih pozdravljam, sve koji su došli da nas podrže, jer to je pravo po našem. Tako je ljudi, tako je. Sve ovo vreme, od kad smo krenuli, poruka je naša bila, slogan je bio, koji već sad cela Srbija zna, a to je svi, svi. Svi kao jedan! Svi, svi! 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 Svi kao jedan! Tako ljudi bre! Ovo je takođe poruka za sve one koji su govorili da nikad nećemo izaći na ulice. Izaćemo svaki put, i to ne samo za porez, izaćemo za svaku pljačku, za sve ono što rade naše zemlji. Staćemo i na put u svih gradovima ove zemlje, a u Beogradu na kraju. Ja znamo šta su ljudi su, lopovi! Još jednom da se zahvalim svima koji ste danas poštovali ono što smo odlučili, da nećemo da pravimo nerede, da ćemo nositi maske i da ćemo paziti jedne na druge. U ovim vremenima je to bitno da pazimo, da gradimo solidarnost, da narod stane jedan uz drugoga. Dakle, ljudi, samo zajedno, udruženo, do pobede! U solidarnosti je naša snaga, u jedinstvu je naša snaga. Hvala ljudi svima, da još čujem više jednom! To je to za danas ljudi, pozivam vas sve, javit ćemo kad krenu pregovori u ponedeljak, da se pojavite, da vide da nas ima i da nećemo da stanemo i da je pritisak tu. Dakle ljudi bre! Svi koji su došli sa autobusima, neka sačekaju ovde, autobusi će doći. Vidimo se sledeći put, narode, vidimo se!